Ruska humanitarna misija završila je jedan od najvažnijih projekata u 2018. godini. Taj projekat zove se Srpsko-ruska mobilna klinika, u okviru koga su ruski i srpski lekari u toku dve nedelje posetili 28 naselja u Srednjebanatskom okrugu. U ovom projektu učestvovale su opštine Sečanj, Žitište i Nova Crnja. Pregledano je preko 600 građana koji nemaju zdravstveno osiguranje i mogućnost da posete lekara. Dr. Viktor Belinski zadovoljan je projektom. Прежде всего хочу поблагодарить всех, кто участвовал. Najpre bih želeo da se zahvalim svima koji su učestvovali u realizaciji ovog projekta. Doduše trajao je dve nedelje, ali oni koji su ovaj projekat pripremali znaju da se ovakve stvari ne rade za mjesec, dva. U sastavu Ruske humanitarne misije ovo mi je trenutno drugi projekat na teritoriji Srbije. Kod pacijenata se javljaju iste bolesti, nezavisno od toga koje su rase, vere, nacionalnosti, tako dalje. Moje kolege iz Srbije i ja smo se trudili da maksimalno pomognemo pacijentima, da korigujemo njihovu terapiju, da ih uputimo, dakle, na preglede kod specijalista, da damo savjet, konsultaciju. Nadam se da će im to i nadalje doneti korist, ali mi kao kolege smo pre svega imali tu sreću da sarađujemo na međunarodnom nivou i da delimo zajedničke iskustva. Mobilni timovi domova zdravlja opština Sečanj, Žitište i Nova Crnja uradili su odličan posao, istakao je izvršni direktor Ruske humanitarne misije Branimir Nešić. Iskustveno potvrđujemo da postoji potreba za mobilnim klinikama, da ovakav način pružanja zdravstvene zaštite može čak da se kaže da je i u neku ruku i bolji od stacionarnog pružanja zaštite u seoskim ambulantama. Znači, na ovaj način je moguće i uspeli smo i ovoga puta da vrhunske lekare dovedemo bukvalno pred noge pacijentu. Posebno je važno što je gotovo polovina pacijenata su bili pacijenti bez zdravstvene zaštite, znači ljudi koji vrlo teško dolaze do mogućnosti za nekim ovakvim pregledima, a posebno pregledima ovakvog nivoa. Mihail Bondam, rukovodilac predstavništva na Balkanu, kazao je da su rezultati projekta prevazišli očekivanja. Moj zaključak je sledeći, da je naša saradnja dovela do dobrih rezultata. Zahvaljujući saradnji sa lokalnim vlastima, direktorima domova zdravlja i pre svega doktorima, dakle rusko-srpskoj saradnji, uspeli smo da obavimo ovaj posao, da projekat uspešno privedemo kraju. Kao što je već pomenuto, uspeli smo za ove dve nedelje da pregledamo više od 600 ljudi, što je premašilo naše očekivanje. Naravno da je to pre svega zasluga ruskih i srpskih doktora, ali bih također istakao i efikasan rad lokalne samouprave, direktora domova zdravlja i Ruske humanitarne misije. Sigurno je da će takva saradnja dovesti do daljih kontakata naših zajedničkih i da ćemo postići još više nego što smo zacrtani. Istaći ću da smo ove godine već sproveli jednu takvu akciju i opšte uzeto da smo pregledali više od 1500 srpskih građana Srbije i da se nadam da smo time uspeli da popravimo zdravstvenu sliku stanovnika Srbije. Uveravam vas da ovo nije naš poslednji projekat i pre svega bih poželeo svima zdravlja, uspeha i plodotvornu saradnju nadalje. Načelnica Srednjebanatskog okruga Snežana Vučurević izrazila je veliko zadovoljstvo što je Srednjebanatski okrug ostvario saradnju sa Ruskom humanitarnom misijom i posebno se zahvalila Branimiru Nešiću, inicijatoru projekta. Ekipe mobilne su obišle svih 28 naselja, pregledano je preko 600 građana, što je duplo više od onoga što smo planirali. Sam projekat je bio usmeren ka građanima koji nemaju zdravstveno osiguranje, koji nemaju medicinske ustanove u blizini, kao i starijim osobama, ali i svim ljudima koji su želeli da se pregledaju. Nadamo se da će se saradnja proširiti i na ostale lokalne samouprave sa teritorije okruga, ne samo iz oblasti zdravstva, već i iz oblasti obrazovanja. Obzirom da memorandum koji smo potpisali se odnosi na saradnju pri realizaciji humanitarnih i dobrotvornih programa iz oblasti i zdravstva i obrazovanja. Ovaj projekat posebno je značajan za najstariju populaciju naših krajeva. Zahvaljujući projektu ove strukture, socijalno ugroženi imali su mogućnost da prođu lekarske preglede i dobiju kvalitetnu lekarsku pomoć.